meni je savjet, naravno. Ovaj, ok. Idemo na sljedeći klip. Nemoj da volim prste, pustite seljačke fore. Pustite, Majo, imao sam osnovanu sumnju, sumnja se ispostavila točnim, sve kad vidim ću vidim. Iskren sam, ne vjerujem ti. Samo to, rekao sam ti pod pokrivačom. Nema šanse da bi te ostavio. Nema šanse da bi te ostavio. Hajmo malo normalan odnos. I ti dok ti ja to pričam, znaš šta si radila. Par sati prije toga. Nisam majke, možda sam istisao par puta u sprdnji. Pa di to ima? Par puta u sprdnji, voli me k***a bilo koga. A mene tek. Vidim, mene tek. Vidim. E, nisi me namigla, nego sam me... Meni se počela gaditi nakon ovoga danas. Ja sam ti u propast u zemlji. Propast u zemlju za crvenu. Ja, da se otvrčeš i za nju, istu pripoveću. Lepo rekao. Ma za nju sam tek imao sumnju. Ovo vezano za Dejana, vezano za Karića, vezano za mene. Za šta Karića? Vezane za njenu ponašanju. Daj se momak sviđa. Daj se momak sviđa, to je evidentno. Da se da Lili Karić sviđa, to je evidentno. A da bi ona čula, jel? Ma ne, ne moram, pa ja sam to pričao za stolom ovdje. Jesu. To pričao za stolom otvore. Znaš šta ja mislim, hoćeš da ti kažem nešto neiskreni? Ma, voli me uvo šta misliš. Nemoj kida, nemoj kida, nemoj kida. Tako što me ponižavaš, ponižavaš me, nemoj. Ponižavaš me. Mene je bilo briga do večeras, ponižavaš dok nisam bolest. Ne, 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 briga ću nosiš 5 puta dnevno i onda imaš tek sa Omirom. A šta sam si napravio, moj ti? Šta sam si ja napravio? Budala, maloumna, budala. Budala, šta sam ja sebi dozvolio i napravio. A znao sam da će biti neispravno. Rekao sam ti odmah na početku. Nisam neispravno. Neispravno nisam. Ne možeš se sam... davat meni, dok ja ležem u krevetu, ti motiraš nekoga i haos, haos na pijesme motiraš za bivšeg momka s kojim si imala odnosno. Nisam za bivšeg, ne možeš, nema, ne tražim, ti si ga našla i napravila, razlog si napravila je naš. Kako ti to tako završaš, znači te boli ni video? Jeli, pitam te, ja čuš što te pitam? Kako lepo bilo? Ma daj pum, biće. Onda mi odgovori. Ajde, reci. Ono, pa je zanio. Dan. Da ti dan. Ponedlja. Ne, srijeda. Jel imam pravo da raskinem s tobom? Imaš. Raskinem. Pa ti to raskinem. Ja sam 5 puta dnevno. Pa nemoj ti zašto i kako. Ja, ako imam pravo, ja raskinem. Imaš, ajde. Raskinuli smo. Što da te pitam prosto pitanje, što ne kažeš istinu, možeš da budeš mangup i da mi kažeš istinu u lice? Istinu sam rekao. Nisi istinu rekao. Imao sam veliku osnovanu sumnju. Nemoj da me lažiš. Stvari sjajnuša, još tu mene ne smijavaju kao on tebe kao da poljubci žalje. Koja poljubci? Da ti pričaš kao ja to nisam vidjela. Kao nešto ono. Ma što mene boli k***? Meni svoje fore. Koje fore? Meni si našao te tvoje seljačke fore iz... Meni ste nešto fore. Meni? On nije ispravljeno. Ne, možeš ti sa mnom. Ti nisi sad ispravljeno. Ne, ja jesam ispravljeno. Nećeš da vrtim. Ja vas vrtim kako ja hoću. A to ti misliš? A nekako ti hoću. A nećeš. A nećeš. A nećeš. A nećeš. A znaš da hoću. A da, ali otićeš doma bez para. To ti misliš. A to ti misliš. Ali gledaj, veruj mi da misliš na vreme sam, ja mislim o mojim stvarima. Neka, znači nisi kažnjavana da mu možeš mu tući. Ko tamo posla? A ne znam o čemu pričaš. Tamo posla, pa ja ti kažem inače. Ne. Tamo posla. Ja sam ti rekla, meni ne možeš iskoristiti. Meni iskoristiti, ajde udari. Ajde. Ostavi me, meni. Nisi tu, veli se je jedno. Nikad ne možeš iskoristiti. Niti me. Ne, gledaj moj tata. Gledaj moj tata. Šta gledaš? Šta radiš na žulci? Šta? To gledaj. Ne radim. Dok ja ležem ovdje dok ti pripremam da jedeš i tako stvar. Okej, svaka čast. To gleda. Svaka čast. To gleda. Ne kažem. Nećeš mene izigrat. Neću ja se crvenit, propadat u zemlju. Da, ja ne crvenim kad kao ću se ti gledaš u zemlju. Ja ne crvenim. Ja sam nju ostavio. Ona mene je zanima. Ali mogu ti biti mjero pitanje? Ja sam s njom raskinuo. Ajde, smo pričamo sad drugarske, može? Zato što je ološ bila. Ološ i pokazuje se iz dana u dan. To te boli, ja te znam. Ajde, okreni se, pričamo sad kod da smo drugari, okreni se. Na što me boli što sam vjerovao u nju? To me boli. A ne ono, boli me što sam vjerovao
i napravio ogromno sranje za nekog koji je totalno neispravan. Za moje rezone. A onda sam se išao, umjesto da sam se riješio nje, bio sam da vidim šta je tebi u glavi, a vidio sam nešto kako provociraš da bacim. Ja nisam trebao odmah završiti s tobom. Odmah početi s tobom. Može me sad. Ja sam prvo pustiti vrijeme da vidim kako ćeš ti ponašati. A ti bi radila na onaj front, na ovaj front, na ovaj. Naravno, kao slobora djevojka, što god hoću. Puno stvari meni u glavi od samo to čovjeka. Hvala ti mi jeste. Tvoj golos. Da ti kažem meni stvari. Vidio sam nešto što ti radila na osnovu njega. Nekako smo radila. Moja legitimna pravda. Jeste, i moje sad od kako smo razkinuli. Legitimno pravda. A nećeš. Pa nećeš. Imam pravo da radim što hoću. Imam pravo da raskinem s tobom. Ok, raskinuo sam. Evo neću raditi ništa. Ispoštovat ću se, neću raditi ništa. Ali neću biti s tobom. Neću spavati pored tebe, neću biti s tobom, neću ništa. Ali neću ni raditi s tobom. Ne treba mi nijedno. Što mi pričaš da me voliš? Zato što je sve to istina. Nije istina. Nije nego mi iskoristiš. Za što dole već odavno vode? Ko šta? Za šta? Iskoristiš se ovdje sam ušao kao bomba riba. Ima ovdje bomba. Izdijeljena bomba. Ulazit će bombe, dolazit će i... E, pa to je ono o čemu pričam. Vidiš kako ti mozak radi. O čemu? Ulazno agresiju, s tobom tako treba. Tebi treba sa svakim tako. Tako, da. A, slonići su prst. O, slonići su prst. Slonići su prst. Slonići su prst. Ostavi. Neću ga ostaviti, neću. Slomit će mi prst, ej. Ej, halo šlo. Slomit će mi prst. Kaži ide. Slomit će mi prst. Jebem ti sunce, krva. Okej, pogledaj.